Posle sastanka u Briselu, gde je održan skrining za poglavlje 23 pravosuđe, borba protiv korupcije i osnovna prava, gost Jutarnjeg dnevnika je ministar pravde Nikola Selaković, sa kojim razgovara Jelena Obućina. Jelena. Hvala Ivona. Gospodine Selakoviću, dobro jutro. Šta znači informacija koju smo čuli? Skrining je prošao bolje nego što smo se nadali. Pa vidite kako, s obzirom da mi nikad ranije nismo učestvovali u tom procesu do sredine septembra i naročito da je ovo bio među prvim bilateralnim skrininzima koji je obavljen, naši ljudi koji su radili na pripremi toga skrininga proveli su dosta mukotrpnog i radnog vremena pripremajući se za taj posao. To je jedan veoma složen, tehnokratski posao pripreme za pregovore koji smo mi odradili, mogu slobodno reći, možda bolje nego bilo ko do sada u regionu. I to govore ocene naših evropskih partnera sa kojima smo učestvovali u procesu skrininga. Sama činjenica da je preko 30 institucija učestvovalo samo u pripremi ovog pregovaračkog poglavlja i zatvaranja ovog dela skrininga govori više nego dovoljno. Tim od preko 60 ljudi. Mediji su tada preneli da ste u Briselu rekli da se nadate da će početak pregovora sa Unijom biti do kraja godine. Je li to greškom preneta izjava ili biste mogli i sad to da ponovite? Kako koji mediji? Dakle, ja sam rekao da sam uveren da ćemo do kraja sledeće godine otvoriti poglavlje 23, što bi bilo u poređenju sa svim drugim državama izuzetno brzo. Naravno da je to malo i ambiciozno sa moje strane, ali s obzirom na to kako smo radili, s obzirom na to da proces u nekim stvarima ide brže nego što smo očekivali, mislim da je to realno. A dovodite u pitanje da bi mogao Savet da promeni svoju odluku, imajući u vidu sve to što je govorio nemački ambasador u prethodnih nekoliko dana, ali da ne zaboravimo i Davenport je dosta pohvalio sve ono što je Srbija uradila. Da li verujete da ćemo ipak do kraja januara, kako se premijer nada, odpočeti te pregovore ili postoji mogućnost da budu odloženi za mart? Prva stvar, Savet može da odluči šta mu je volja. U Saveta su i nož i pogača, što naš narod kaže. Međutim, ono što je bitno reći jeste da je Srbija zaista uložila maksimalne napore da ostvari ono na što se obavezala, ono što je preuzela od svih prethodnih vlada, ono što je sama uradila u ovom poslednjem periodu od 1,5 dana, je više nego impresivno. I ti rezultati su vidljivi i ti rezultati treba da budu cenjeni. Uveren sam da će Savet znati da ceni te rezultate i da će, kao što se sam obavezao, do kraja januara otpočeti pregovore sa Srbijom. Jedan izvor iz vlade, juče je listu Politika potvrdio da postoji mogućnost da se ti pregovori, kako sad uslovno kažem, namerno odlože za mart, kako bi se zapravo sprečili mogući vanredni parlamentarni izbori, jer je njima u interesu, u toku kampanje to uglavnom stane, a njima je jedino u interesu da se Briselski sporazum sprovede. Vama to deluje realno? Pa znate šta, meni to deluje spekulativno. Verovatno je to neko hteo da kaže i rekao ne iz poslednje, ali svakako iz neke zle namere. Je li vas iznenadila kandidatura Vladimira Cvijana? Pa od to kolege mi više ništa ne može iznenaditi. A li vas iznenadilo ako ste pročitali, ako ste se susreli sa tim? Juče smo čitali da vrši pritisak na sud. Šta ćete tim povodom doraditi? Jeste videli to? Čuo sam do takve glasine i evo koristim ovu priliku upravo sa javnog servisa da pozovem svaki sud i svakog sudiju koji je eventualno bio u takvoj prilici da bude pritiskan i da na njega bude vršen neki uticaj da o tome obavesti Visoki savet sudstva. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu.